Znate kako ide, krene Major i krene borba za Diamond Coin. Više ni sam ne znam koji ovo put da sam pokušao da dođem do Diamond Coina, uvek me neka jedna ekipa onako, baš me malo... Ali sam siguran da je ovo Major gde ću zapravo da dobijem Diamond Coin, iako je sad teže nego rani. Barem pričaju da je teže. Tako da znate šta radimo u klipu, danas biramo ekipe koje će da prođu dalje na Major u tu eliminacijonu fazu ili Champions fazu, kako je vama lakše da zovete, svejedno njihova imena nova su katastrofa. Ja neću previše da vas zamaram, samo bih vas zamolio, ukoliko možete, da se subscribe-ujete, jurim 30.000 subscribera, 60% vas koji gleda moje klipove nisu subscribe-ovani, tako da kliknite to crveno dugme, meni puno znači. I lajkujte ovaj video da pružite podršku malo, znate, bacite neki komentar i tako to, malo da se aktiviramo, morate malo i vi, ja dajem nazad, vi ovo, vi ono, naš. Na mom Instagram profilu također imate i knife giveaway, rema.st, pa vidite tamo šta se dešava, a mi nećemo mnogo da dužimo, nego ćemo da pređemo u pogrešno dugme, tu smo, ba to, tu smo. Nisam ni aktivirao pas, to je prelepo. Activate pas, e, da vidimo šta možemo i kako možemo da bacimo ovde za Major. Pitanje je šta može da se stavi. Naravno, dosta i zanimljivih ekipa da se izabere za ovu opening fazu. Imamo Cloud9, Ents, Furiu, Heroic, Eternal Fire, Apex, Nine Pandas, So, Pain, Imperial, Mongols, Amkal, Ecstatic, Koi, Legacy i Lin Vision. Doduše, kako snimam ovaj video, izašla je vest da će možda Nine Pandas propustiti ovaj Major, što nije baš najidealnije, zamenit će ih Game Legion koji imaju isti seed, tako da ne bi uticalo previše na mečeve koje će se odigrati, ali malo unlucky za Nine Pandas, iskreno sad ne znam kako će da funkcioniše, da li njih da stavljam pa će to da se prebaci na Gamer Legion, uopšte mi nije jasno, tako da ću njih malo da izostavim iz ovog pikema. Realno gledano, za 3-0 najveću šansu da prođe ima Eternal Fire, baš zbog toga kako su igrali RMR. Rekao bih da su se pokazali poprilično dobro na RMR-u, iako su imali poprilično jake protivnike, opet su uspeli da prođu dalje, igrali su i protiv G2-a, igrali su i protiv FaZe-a, ako se ne varam, tako da veoma ozbiljni protivnici za njih i pokazali su se poprilično dobro, tako da bih i rekao da će oni da odu dalje 3-0. I sad je pitanje da li će i Cloud9, jer postoji neka mogućnost da Cloud9 i Eternal Fire da se nađu jedni protiv drugih, to ne bi bilo baš najidealnije. Ja mislim da igraju jedan protiv drugih za taj 2-0 pa 3-0 pool. Jer koliko sam skapirao, ne radi više pikem kao što je radio ranije. Da ti, na primjer, staviš ekipu ovde u 3-1 i ona ako je 3-0 da se tebi zapravo računa da je prošla dalje, nego se kao da nisi pogodio ekipu, tako da je dosta teže ovog puta pogoditi, jel te, pet ekipa koje treba da prođu dalje. Biće zeznuto, moram da priznam, biće poprilično zeznuto, tako da nećemo mnogo da razmišljamo ovde, ali stavio bih to definitivno da prolazi dalje Ents, Heroic, Ents, Furia, pa ne znam, Imperial mi je čak igrao bolje od Furije, moram da priznam, So bi stavio da prolazi dalje, oni su igrali poprilično dobar counter, Apex pretpostavljam od svih ovih ekipa da ide dalje, stavit ćemo Furiju i Imperial. Mislim da bi po meni to trebalo da budu ekipe koje prolaze dalje. Realno gledano, koji možda iznenadi Ecstatic, prvi Major, ne verujem, iskreno, mladi su momci, možda iznenade, uvek postoji taj Major run koji može da napravi problemčić, ali po meni, realno gledano, rekao bih da to možda i nije najverovatnije, da će to biti slučaj, tako da ću njih da izostavim. Pain, njih su pregazili, oni su pregazili ljude, ali su njih također bolje ekipe pregazile, tako da ne znam šta da mislim. Po meni, ekipa koja bi trebalo da ispadne je Lin Vision sa 0-3, s obzirom da, ako se ne varam, i njima je ovo prvi Major. A s druge strane, najverovatnije Legacy. Koji bi trebalo da se bori? Mongoli također, Amkal, Pain. Pretpostavljam da će tu da se bori, mada čak postoje verovatnoće i Pain da ode 0-3. Iskreno, uopšte me ne bi čudilo da pre oni odu od Legacy-a, ali ako se oni padnu protiv Legacy-a u tom 0-2 poolu, rekao bih da će Pain da ih dobije, tako da zato sam i stavio, jel te, Legacy. Lin Vision, sa time sam zadovoljan, i Eternal Fire, Cloud9 je nekako obvious pick, ali možda bi trebalo to da izmenim, ali šta da se radi, ako prođe, prođe, ako ne, nemamo sreće, pokušit ćemo za Diamond Coin neki sledeći Major, ali iskreno,
po onome što sam istraživao, malo sam gledao tu i tamo statistike, ovo bi trebalo najrealnije da budu ekipe koje prolaze dalje. Sa 3-0 to je uvek kocka da se pogodi realno, možda se desi da prođe, možda ne, nikad ne znaš, možda jednostavno Cloud9 ispadne sa Majora. Onakle znam šta može da se desi, ali sad za sad, ovako realno gledano iz trenutne situacije, kako sam gledao timove, kako igraju i kako mislim da će se pokazati, ovo je po meni savršeno da se ovako stavi pikem i da ovo zapravo bude pikem sa kojim ću ja biti srećan, tako da save all picks, to je šta je, ne menjam ništa, ako bude prošlo topina, ako ne bude prošlo šta da se radi, ja bih zaista volao da dođem do jednog diamond coina, za sada mi to ne ide baš najbolje, ali ova godina je sve, sve se menja ove godine. Znači, verujte mi kad vam kažem, sve se menja ove godine i ovo su ekipe koje prelaze dalje, verovali vi meni ili ne, to će tako da bude. Zamisli, sve ekipe mi prođu, onda bi ja bio neki Nostradamus, ne znam šta bi bio iskreno, ali ako ništa drugo, ovo je uvek zanimljivo da se radi po meni, uvek je nekako dobra stvar, malo se povežeš s communityim, pratiš da vidiš da li će ekipa da ti prođe i sve to, a nisi uložio nešto previše, koliko košta coin, 9-10 evra, ne znam ni ja. Tako da, ako ništa drugo, vi pišite i vaše pikeme u komentaru, pa da uporedimo kako kreće Major, da uporedimo, da vidimo šta i kako može. I ukoliko se, eto, fanovi ste nekog fantazije ili nešto, možete da se priključite na Fortuninom fantaziju, imate tamo na njihovom Instagram profilu link, onaj kao bit.ly link, kliknete tu, nađete CS2 opening stage, imate vremena da se priključite i da vidite da li možete da, jel te, izvučete nešto. Nagrada je poprilično dobra, neki noževi su u pitanju, ali možete da proverite sve to sami tamo na Igo appu, vidite, snađite se, uživajte, pa nadam se da ćete biti dobri menadžeri da osvojite i taj nož koji se daje. Imamo tri različita fantazija, bit će za opening fazu, eliminaciju i za playoff, a za playoff će biti ozbiljne nagrade, tako da obavezno ispratite sve to što se dešava. I to ja neću previše da dužim, jer znam da ovaj klip treba da traje realno malo, tu popričamo zašto ja to mislim da će se desiti, zašto vi mislite da će se desiti, vi ne pričate zapravo, ali nema veze, znate o čemu vam pričam. Uživajte mi u ostatku večeri, kao što znate, nastavite da gledate moje, nastavite da gledate neću, samo nastavite da fragujete, mi se vidimo u nekom sledećem videu, ča! We'll be right back.